Počet ćemo od uvođenja reda. Ja i ovom prilikom pozivam sve naše sugrađane. Bilo kakvu informaciju, za bilo kakvu zloupotrebu. Poželjno ako imate dokaze. Dođite u Kancelariju za Kosovo i Metohiju. Bilo kakva nepravilnost koja je napravljena neće biti tolerisana. Nema nulta tolerancija za bilo kakvu zloupotrebu. Insistiramo na sprovođenju zakona. To je ono što može da nas sačuva. Samo u redu institucijama, da te institucije koje imamo, koje plaća Vlada Republike Srbije, rade svoj posao. To nije bio slučaj do sada. Bezbednost je glavni problem. Sve ostalo je sekundarno ili možda sledeće. Ali mi nismo bezbedni. Srbi na Kosovu nisu bezbedni i ne mogu da žive u normalnom okruženju. To je glavni problem. To je problem i to je pitanje na koje će morati da da odgovor međunarodna zajednica. Mi tu u njih gledamo. A mi ćemo sigurno pokretati sve te probleme i stalno o tome govoriti. I mi nećemo nabijati glavu u pesak. Svaki problem, svaku nepravdu nazvati pravim imenom. Srbi su građani drugog reda na ovom prostoru. To je činjenica. To nije politička fraza. To je činjenica. Jeste li optimistični? Možemo li to promeniti? Naša je obaveza da to menjamo. Naša je obaveza da o tome pričamo. Naša je obaveza da insistiramo da se to menja. Čemu mi inače postojimo? I kao političari, i kao ljudi, ukoliko se ne trudimo da to promenimo. Mi na Kosovu nemamo bazu podataka za bilo šta. Mi nemamo bazu podataka koliko nas tačno ima. Direktor kancelarije, Aleksandar Vulin, je bio vrlo jasan. Mi moramo u ovoj godini da napravimo neku vrstu popisa, da znamo prvo koliko nas ima ovde. I moramo da imamo taj podatak, da znamo koliko ljudi ovde realno živi. I da tim ljudima koji ovde žive pomognemo. Mi nemamo baze podataka za privrednike. Mi nemamo baze podataka za poljoprivrednike. Kako možemo da znamo i da radimo na bilo čemu, da radimo ekonomski razvoj, ukoliko mi ne znamo šta imamo?